naša preuzvišenosti. Ja sam žena guvernerskog sekretara Nastasija Fjodorovna. Čast mi je vaša preuzvišenosti. Ja sam žena guvernerskog sekretara Nastasija Fjodorovna Merčutkina. Šta želite? Vaša preuzvišenost, vidite, moj muž bio je bolestan 5 mjeseci i lečio se. I dok je on ležao i lečio se, oni ga otpustili iz službe bez ikakvog razloga. Kad sam ja otišla da primim njegovu platu, vaša preuzvišenost, i molim se, oni mi odbili od njega 24 rublje i 36 kopejke. Zbog čega, pitam? Zbog čega? Antologija glume Bardovi teatra. Olivera Marković od početka. U životopis zaviruje Nebojša Glišić uz obilje glumačkih i drugih dokumenata. Da počnem iz početka, jel? Dobro, da ne bude suviše banalno. Kad god počinjem biografiju iz početka, počinjem ne samo ja, nego svi glumci. Ja sam još kao dete igrao. Ja sam glumila još kao devojčica. Dobro, to je sigurno, to spada u svi, kod svih glumaca koji su se bavili ovim poslom. Ja sam kao dete bila u Nišu, moj otac je bio tamo sa službom i tamo sam učila i osnovnu školu i imala neke svoja pozorišta i neke, i moj nastup je prvi bio sa recitacijom posvećenu kralju Aleksandru koji je tada bio ubijen. I ona se zvala 9. oktobar. Ja sam to recitovala u oficirskom domu. Bilo sam mala, 5-6 godina, šta ja znam. I tako je bilo to vrlo potresno, normalno. I se sjećate te pesme? Ne sjećam se, samo znam dan, 9. oktobar, dan crne žalosti, ja sam to tako. Oni su svi, nisu plakali zbog pesme, nego zbog toga što su žalili kralja Aleksandra. I onda sam poslije toga još, kad je moj otac bio premješten za Senjski rudnik i tamo je bio načelnik, onda sam isto kao devojčica, još nisam išla u školu. Tamo je bila neka zabava, neka priredba, sjećam se i opet su mene zvali na vinu. A to je toliko bila uverljiva, ja i sad kad se sjetim recimo, ja kad se sad sjetim kako je to, kako sam imala osjećanje kad sam to recitovala. Mislim se neki put, daj Bože da imam, da sam kao glumica imala takav osjećaj kad sam nešto glumila. Tu pesmu znam na pamet i sada, posle 60 godina. To ona se zvala, sanjala sam san čudesi. Baš kao da je čista java. Iza mene je divno granje, a na grani ptica plava. Ta mi ptica trešlje mere i u moje krilo baca, ali žalim što je sve to samo usno ipak bilo. Eto, tako sam ja počela moju glumačku karijeru sa recitacijama. Vi niste znali da se gušim u dimu nemu. U oluji što je smrvi bura sred okršaja. Da se zato mučim što ne razumem kuda nas, kuda vodi sudbina događaja? A danas u štimungu sam nežnosti pod nebom tmurim. Setih se umora vaše, tače me bola krivo. I evo sad da vas izvestim žurim, kakav sam bio negda i šta je sa mnom bilo. A vi ste inače rođeni u Beogradu, ili tako? Ja sam rođena u Beogradu, da.
I kada ste došli iz Niša u Beograd? Pa to je, moj otac je bio zato u službi, upravo onaj bio načelnik sredski i onda je tako putovao. Bio je premeštan i mnogo smo proveli u dole na jugu, na Kosovu. On je bio sa službom i u Prizrenu i u Peći. Tvoj ti je sin, ti je čitelj čak, a da ga najde sloga da najde, što me hane najdo ja. Od me rade pije, od mahala spije, nikad ovdje nije. Kad smo se vratili, onda smo bili u Svetosavskoj ulici, a posle toga smo imali kuću na Čukarici. Kako sam se onda na Čukarici instalirala, još sam uvek nekako tu sam počela, pa tu ću verovatno i završiti. Da, umeđu vremena ste bili u Dobročinoj ulici. U kući koja je srušena. A to je pred rat bilo. Pred rat, da. Pred rat je bilo to u Dobročinoj ulici. Mi smo stanovali, imali smo lepu kuću, puno odelenja, klavir i tako dalje. Međutim, 1941. godine jedna od prvih bombi koja je pala, pala je na našu kuću i izgorela skroz. I kad smo se mi vratili iz Bežanije, što se kaže, onda smo naišli samo i videli neke stvari. Uvatili smo se za vrata, kad smo otvorili, prazno, samo pepeo i dirke od klavira. Četvoro dece, znate, moja majka, Olga i otac Velizar, deca. I da, kao i svi drugi, patili smo se za vreme okupacije, mučili smo se, premeštali se iz jednog stana u drugi. Mislili samo kako ćemo imati nešto da se deca nahrane i tako. Težak period, normalno. A pre rata vam je otac bio sredski načelnik, ili tako? Jeste. Ali on je odmah bio penzionisan, prvog dana okupacije. Ne znam zašto, ali on je odmah bio. Ili je on tražio, ili ne znam. Mada je on bio ovaj veliki prijatelj sa ribarom, znate. I sećam se da nam je pričao da posle oslobođenja, da ga je ribar zvao i rekao je: Veco, šta hoćeš, koju službu, gde hoćeš, postavit ćemo te. Mislim, on je bio bolešljiv i nije uopšte radio, bio je u penziji celo vreme. Slušaj, ti znaš ko će sve doći, jel? Ako to može da bude rđavo protumačeno, dragi moj. Prijatelju, živimo u veku politike, bolje bi bilo dobro da utičeš ti na njega, znaš? Da, na njega je teško uticati. Ti si težak. Volter je svom oponentu lepo rekao: meni je vaše mišljenje strano, ali ja sam spreman da položim život za vaše pravo da ga imam. Kakav opozicionar. Kakav volterijanac, Boga. Da, to ne priliči tvojim godinama. Mladićima možda, mada i njima ne. Dobro, ajde, porazgovarat ću ja s njim. Da, i onda ste završili prvu žensku gimnaziju, ili tako? Da. I posle toga na Filozofski fakultet na istoriju umetnosti. Jeste. Kako to? Otkud na istoriju umetnosti? Pa kad sam završila akademiju, ja sam otišla prvo na istoriju umetnosti, na Filozofski fakultet. Tu sam bila dve godine, apsolvirala i onda se otvorila Akademija za pozorište i film. I onda sam otišla tamo. Kako to da odete tamo? Zbog čega? Jel vam se nije sviđala istorija umetnosti? Smatrala sam da treba da budem glumica. I ja sam to smatrala i dobro sam uradila, jer svi su me nagovarali da odem na akademiju, da je to sad nova škola, da je to jedno novo obrazovanje za glumce.
Jesu li ja sam odmah primio? Imala sam savršene profesore, onda to... Vi ste kod Mate Milošević je bili, ili tako? Mata Milošević je bio glavni profesor. Pa tu su bili svi ovi odreda. Đurić, onaj za istoriju grčku. Čeka Miša Đurić. Klein za psihologiju. Ne znam, ovaj... Još, sve neki veliki naučnici. I to mi je mnogo koristilo. I posle, naravno. Tu sam provela 4 godine, diplomirala. U Beogradu je osnovana Akademija za pozorišnu umetnost. Među mladim studentima neki se već izdvajaju svojim talentom. To su još nepoznata imena budućih glumaca i reditelja Miroslav Bejlović i Đuza Stojiljković. Pod stručnom brigom reditelja Mate Miloševića budući glumci stiču prva iskustva na sceni. U ovom ispitnom komadu glavne uloge tumače Vlasta Verisavljević i Olivera Marković. Završila, odnosno već u poslednjoj godini, mene su zapazili u Beogradskom dramskom koje se skoro bilo otvorilo i imali su neki peh da je na predstavi Bernarda Shawa Zanat gospođu On, glumica koja je igrala tu čerku, jedna iz Splita, Vanja Marković, se razbolila i otišla i oni su tražili glumicu koja će da za meni ima. To je bila ogromna uloga, znate, to je bilo glavna uloga velika. Majku je igrala Evka Mikulić, čuvena glumica, savršena. Toga se uvek vrdovala da sećam. I ja sam to odmah prihvatila, pošto sam... Bila sam dosta ambiciozna, uvek. To je bio jedan od ključeva mojih nekih uspešnosti u karijeri. Ja sam sa 5 proba tu ulogu spremila i odigrala i napravila neki ovako, neki mali šok. Neću vam leđa, neću s vama da razgovaram, ne želim da poludim. Dobro, dobro, molim vas, tu red, dobro, dobro, dosta. O, Bože. Evo sada slobodno možete nastaviti razgovor o gospodinu Ponzi i gospođi Froli. Ja vas više zaista neću prekidati. O, Bože, Bože, kad pomislim da smo došli ovamo da sad znamo, recite mi, draga gospođo, zar vaš muž nije pretpostavljen i tom gospodinu Ponzi? Da, gospođa, ali drugo je kancelarija, a drugo je kuća, gospođo. A razumem. A vi nikad niste išli da vidite taštu tog gospodina koji stanuje u kuću? E, posle toga sam ja ostala, naravno, u Beogradskom dramskom. I tamo proveli, koliko ja znam, 13 godina. Da, bilo je dosta. Ja sam za to vreme gostovala, znate, i gostovala sam i u Narodnom pozorištu i u Jugoslovenskom sam igrala Grušenjku u Braći Karamazovi. A u Narodnom sam igrala autobusku stanicu, još neke tamo šta je znam. Ja se sećam, prva uloga gde sam ja vas gledao, bila je Mačka na učinjenom limenom krovu Terese Williamsa. Da. Na Crvenom krstu. Tu ulogu bi... To je moje jedno veliko... Vi Rade Marković. Da, jeste. To je bilo lepa predstava. Milja Dedić je režirao. Ja se sećam te uloge. To je za mene ostalo ovako kao nešto... I dan danas neki ljudi se sećaju toga, pamte. Tako da ne, ja pamtim i scenu, buduar, onaj veliki krevet. Znate da sam, ja sam bila, mnogo sam gostovala sa orkestrom po Americi, po Australiji, svuda sam bila. Tamo naši seljenici, tamo se sećaju te predstave.
Dobro sad, igrala sam mnogo, mnogo sam igrala u Beogradskom dramskom. Tu sam se stvarno, što kaže kao glumica, prekalila. Jer sam igrala najmanje 4 glavne uloge godišnje u sezoni. To je bilo baš mnogo. Neka varoš priča šta priča, ja znam šta ja znam. Ajde, molim. Ma, ajde, nešto, nemajde grešiš dušo, ako misliš toga. Ej, ja znam da si ti izišao do advokata Vula. Jesam. Znam da ćeš od sada advokat pisati na svoju ruku. Yes. Pa evo, ja bih ti drage volje dala... Šta volje dao? Sobu. Aj, šta. Sobu. Me namestiš za kancelariju, ja sam tebe od uvek pazila. Ti mene kojiš da je meni neko drugi preći nego ti, odnosno što mi to priju. Ako ćemo pravo zaslužiti da se te korim... Od neko doba si okupila put za svako reč petko, petka, petku, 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 gospodu, petku, zbog gospodu, petka. Ne izbijaš iz usta tog gospodina petka. Ma, žao, godine kad je došao ovom. Evo, evo, dajem ti tvrdu reč da mu neću više ni Boga nazvati. Neću. Jer je, što ti više nisi kod advokata Vula? Pa nisam, znaš, ne mogu da se slažem s tim čovekom i to ti je mjero. A da tu ne budu krive noćašnje paskvile? Opet ti, Nero, kakve paskvile, Nero? Ej, živ ti, ko ti najmilije. Ajde, ajde pravo mi kaži. Noću, Nero. Jesi ti pisao one paskvile? Bonjour, ma chérie. Šta je ovo, Žiko? Bim bam bom, na vesele pesme. Šta je ovo? A ja, deca je obožavaju, veruj. Je spremila ona večeru? Ne zna da kuva. Kako ne zna da kuva? Ne zna da pere. No, ne. Znam. A šta znam, molim te. Dobar dan. Ja sam... Mira Savić. Enchanté. Majka. Žika. Dobar dan. Kuvate li vi? No. Ah, ne. A, perete li veš? Bien sûr. Mon linge. Mon linge. Samo svoj. Samo svoj. Oui. Izvinite. Žiko, da te pitam nešto. Izvinite, momenat. Molim, molim. Pobogu, Žiko. Pa šta ta žena zna? Pa zna sve na francuskom da kaže. A na francuskom zna, da. Jeli? A, jel zna dobro francuski? Odlično. Par excellence. Siguran si, jel? Divno, divno. Onda će razumeti kada se kaže na francuskom vous êtes congédie. Congédie. Vous êtes congédie. Da. Congédie. A šta znači to? Otkaz. Ja sam žanrove stvarno podjednako igrala i komediju i dramu, to ne mogu da kažem. Ja recimo, kad sam otišla u Narodno pozorište, to je bila, mislim, 65. godine ili tako nešto, 65. 60. Onda sam tu dobijala uloge ovako ozbiljne. Novi ansambl, malo, nije mi baš bilo lako, ali sećam se jedne anegdote. Tad je baš bio postavljen komad Tihi Don. Čulokova. I kad sam videla da se to postavlja, ja sam bila toliko uzbuđena i bila sam sigurna da ću ja da igram Aksinju. Da je to za mene, to je moja uloga. Bila sam sigurna. I kad sam došla dole, gde su one, kod vitrine, gde se stavljaju... Podele, da. Da, podele. I ja dođem s njeg i ja pogledam, kaže Aksinja Vera Čukić. Jao, to je za mene bio takav udarac, da vam ne mogu opisati. Karisime, Karisime, ja bi vam jedan predlog da učinim. Kaja i ja na priliku znademo ureć sve što oni tamo treba da govore, pak... Da se vi više ne serdite. Mogle bismo nas dve gospodične izigravati? Mogle bismo, Karisime, mogle. Mogle bismo, ja. E to je što god, Karisime. Pa,
Apecin! Apecin! Deset sana! Deset Ja sam imala za partnere, stvarno, najviše sam igrala u stvari sa Jovom Milićevićem. To sam igrala i Živi Leš, i ovaj, Koštanu. Šta sam još igrala sa njim. Inače, uopšte sam bila mnogo, mnogo sam bila tretirana u ruskom repertoaru. Kako glumac osjeća taj, recimo, sad igra Vučjaka i gospodu Glembajeve, ili šta je znam, mačka na ucijenom limenom krovu ili autobuska stanica, a posle toga igra gospođu ministarku Pigmaliona. Ali prošlo ili... je to, pa to je naš posao, mi moramo da se transformišemo. Ali velika je bila vremenska pauza radi, između gospođu. Jedna od posljednjih uloga mojih je bila gospođa ministarka. Znam, da. Galeb, u Narodnom Galeb i gospođa ministarka, to su bile moje jedna od posljednjih uloga. Iz Narodnog pozorišta naročito pamtim ulogu baš u Šolohovu. Tu nisam igrala Aksinju, ali sam igrala onu jednu drugu dobru ulogu, Dariju. I sećam se te premijere, jako se dobro sećam. To mi se desilo neko, mi to glumci kažemo, nadahnuće. Imala sam jedan monolog veliki gdje govorim o Donu, kako je, kad sam išla kući, kako je se sio, kako je divno bilo i sve. I kažem, pogledam Don i uradim nešto što nikad na probi nisam uradila, nešto mi samo došlo. Kažem, ja pogledam levo, desno i ka Donu i kažem, Bože, kakva je ovo lepota i prekrstim se. A nisam na probi nikad. Kažem, Bože, kakva lepota. Toliko sam bila unutra u tom liku. U tom liku. I onda još malo i završim u tišini se, izađem u tišini. Kad sam izašla već, onda poslije bio tako veliki aplauz. To je bilo jako, jako ovako, stvarno, za pamćenje. Kako je taj vaš govor? Strašan, gadan. Kako je čovek beznadežno jadan kad spazne jedino na brige telesne, umjesto da teži u svere nebesne. Telo, sudronjak, recite po čemu zaslužuje da se staramo o njemu? Igrali ste tamo i autobusku stanicu. Da, to je bilo, Milerov. Milenko Biseljović režirao. To je bio neki repertoar koji je na filmu obično igrala Marilyn Monroe igrala u autobusku stanicu. Jer ja sam tada kad sam bila tako mlada, bila sam lepuškasta i mogla sam da igram tako sve te neke glamurozne ženske. Ta je predstava bila toliko imala publike. Na premijeri je 20 i nešto puta se dizala zavesa. Imale veliki uspeh. Tu su igrali moj partner je igrao Severin Bijelić. On je bio tu sjajan. Igrao je tog boa. Redovi koji su bili za tu predstavu su bili toliki kako se dotle to nije znalo. Redovi su bili od kase pa zavijeni pa uđu u Francusku ulicu negde do ulaza u staru zgradu Narodnog pozorišta. Zna se da je publika u borbi za karte razlupala vrata, tako da me jednog dana Milan Bogdanović sav srećan, tobože ljut, pozvao da me pita ko će da nadoknadi pozorištu tu štetu što je publika razbila staklo, gurajući se da uđe što pre do blagajne da dograbi karte. Dakle, to je bilo repertoarski, kako se to kaže, bum. A gospođo ministarku, kad ste igrali, tako idemo od predstave do predstave, jeste gledali pre toga, Bobu ste sigurno gledali? Da, Bobu jesam. Pa, znate šta? Žanku Stokić ne vjerujem da ste mogli. Ne, Žanku nisam, ali Bobu jesam. I to je nešto sasvim drugo. Ono što je Boba, Ljubinka Bobić imala na sceni, to je retko koja glumica ima. Ona je sama po sebi već nosila taj imidž
jedne komičarke velike, ona je bila kao jedan mali klovn, ona je, publika se njoj toliko smijela i toliko je volela da je gleda, da je to, i stvarno je sjajna bila. Madam, znate li koju igru na kartama? Znam, Zandara. Madam, vi morate naučiti bridž. Sve zbog otvrnosti. Uj, madam, uj, madam. Samo... Pitanje je, kako da kažem, jel' ti li mi nešto zamjeriti? Ne, bosti. Pitanje je vrlo delikatno, molim, madam. Molim, samo izvolite. In question, tout à fait discret, madam. Yes. Ima li gospođa ljubavnika? Ha? A ja sam drugo, ja sam nešto sasvim htjela i da igram drugo, da ne bi ličila na ljubinku. Ja sam imala koncepciju jednu potpuno drugu. Ja sam malte ne na kraju prešla u dramu. I to kad je ona izvisila i nije bila ministarka, sad to doživjela kao tešku dramu. Gospođo, recite mi, molim vas, da li znate neku igru na kartama? Znam. Bravo. Žandara. Gospođo, vi neizostavno morate da naučite bridž. Šta naučim? Bridž. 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 Jer bez bridža se ne da zamisliti otmena dama, pogotovo ako imate nameru da primate diplomatski kor. A diplomatski kor bez bridža, to nije diplomatski kor. Ja imam nameru. Gospođa, razume se, puši. A ne, to ne. I to ćete, gospođo, morati da naučite, jer bez cigarete se ne da zamisliti otmena dama. Ja šta ćete, gospođo, otmenosti radi? Čovjek mora pogdešto da podnese. No, bleso bliž. Kad se malo setite tih vaših silnih predstava, ili ste više od 100 predstave, je li tako? U ovako jednom velikom repertuaru. Kad se sjetite, koja bi, recimo, predstava mogla da se nazove nekom ključnom ili nekom koja je napravila neki preokret? Znate šta, to je Majka Hrabrost, Brehtova. U Narodnom pozorištu ja sam igrala Majku Hrabrost. To je bila jedna... To je stvarno velika čast za glumicu da igra Majku Hrabrost. Prvo, to je sjajna uloga, vrlo teška i zahtevna. Ima da peva neki 10 songova, pored glume. Grajne popolj, glume do Češke, na Majku Hrabrost. Svaki put, rat narod svoj, rani bez greške, polova samo. Baru daj, al rasti ljude, krive traži, kurs. I baru nisu sve, zato ne kuksat koj potraži, rat da poživi, aj što pre. Režirao jedan rumunski reditelj, Horia Popescu, sjajan reditelj. I kad su ga pitali, ja sam tada imala 40-ta godina. Mi su rekli, zar vam nije ovaj Olivera mlada za ulogu majke u Terkunar? A on je rekao, ne. Brecht je dao i svojoj ženi koja imala 70 godina da igra Majku Hrabrost. Ali ja mislim da treba Majku Hrabrost da igra glumica u punoj snazi, prvo zato što je za to potrebna velika kondicija. Treba izdržati, ne znam koliko slika i tako, i pevati, i glumiti, šta znam. I ispostavilo se da je to je moja, ja sam strašno volila tu ulogu i mislim da je to jedna od najtežih zadataka. To mora da je neki loš vojskovođa. A zašto? Evo zašto. Zato što su mu potrebni hrabri vojnici. Ako on ume da napravi dobar ratni plan, što bi mu onda bili potrebni hrabri vojnici?
Mogao bi da se zadovolji sa sasvim obično, da nije tako? E, uopšte, svuda gde ima mnogo vrlina, tu je znak da je nešto trulo. Trulo, trulo. A evo zašto? U jednoj dobroj zemlji nikakve naročite vrline nisu potrebne. Svi mogu da budu obični, osrednje, pametni, pa ako hoćete i kukavi. Da? Žalim ja jednog takvog vojskovođu ili cara. On je mora biti bio ubeđen da čini nešto naročito, o čemu će se i u budućnosti govoriti. Da će mu, na primjer, podići spomenik. Da će osvojiti celi svet. To je veliki cilj za svakog vojskovođu. Ne znaju oni ništa pametnije. Ukratko rečeno, on se muči za narod. Taj isti prost narod ne razume njegove uzvišene misli. I možda traži samo krčak piva, malo društva, zar nije tako? Mislim da je ovo uloga njena životna uloga. Čak najbolja uloga koju sam ja vidio do sada. Gledao sam je u ženiti, gledao sam je u Koštani, gledao sam je u Marijanu Držiću. I mislim da je stvarno najbolja uloga. Ja često gledam Oliveru Marković i mislim, jako je cenim. Ona je jedna odlična glumica. Ali, kao majka, hrabrost mi se veoma dopada. Mislim da je to njena životna uloga, da je to jedna uloga koja je pravljena možda specijalno za nju. Mislim da je nadmašila samu sebe i da ovaj komad treba svako da gleda. Ja bih rado gledala još koji put. Zaista je divna. Kao glumica izvanredna. Gledao sam je par puta, ali ova uloga je zbilja jedna kojom se posebno gleda. Ja Olivero Marković prvi put gledam kao glumicu, mislim da me kao pevačica izvrsna. Olivera je ovde sjajna. Ja mislim da je to njena neodmašna uloga. Izvanredna je, vanredno dobra, da čovek zbilja vidi jednu glumicu prvorazrednu. Pa zbog Olivere Marković, specijalno da bismo nju gledali, smo čuli da je ovde izvanredna. Isključivo smo zbog nje došli. Pa majku hrabrosti ne može da igra svaka glumica, ona mora da ima te potencijale sve, i glumački dar, i dramatiku i pevački dar i tako. Ja ne znam, ja mislim da sam sve te velike uloge igrala. Ne mogu da pomenem šta još. Igrala sam mnogo Čehova. Igrala sam Dostojevskog, Čehova. Recimo, sećam se, strašno sam volala u Narodnom pozorištu kad smo igrali Gogolja, ženidu. Ja onu Agafiju, onu što ne zna kako, za koga će se uda. Vi već odlazite? Odlazim, gospođice. Oprostite mi ako sam bio na dosadi. Na šta govorite? Naprotiv, ja moram da vam se zahvalim. Ja sam zbilja mislio da sam vam dosađivao. Ne, molim vas. Ja vam se zahvaljujem. Tako ako sam bio na dosadi, ja... Niste. Verujte da niste. Ako vam nisam dostađivao, ne. Onda bi vas molio... Molim vas, ja... Da vam još koji put... Meni će... Onako... Vrlo će mi milo biti! To mi je možda i pomoglo, tako da... Sad opet jedna anegdota je malo izlazim iz ovoga. To se igrao taj repertoar ruski mnogo. I kad je... 50, ne znam koje godine, došao Andrej Vajda da režira film Sibirska Lady Macbeth. Onda je on tražio glumice iz cele Jugoslavije, po liku. I dali su mu razne slike i ovo i ono. I on se odlučio za mene, rekao je, ovaj ruski imidž je malo na mene ostavio traga. Taj film Sibirska Lady Macbeth, on je dosta loše prošao kod nas. Sjećam se da je Milutin Čolić napisao dosta negativnu kritiku. Međutim, iz Pariza dobijem jedno pismo u kojem piše davala se Sibirska Lady Macbeth i ovo je kritičar napisao. I pošalju mi to, a tamo piše gledajte ovo remek delo filmske umetnosti. A ja i sećam to pa pošaljem Čoliću. Da. Pošaljem u komentar, jer on je stvarno pisao
mnogo loše o tom filmu. List Maten traži da dam izjavu. Pitaju me šta mislim o ljubavi. Kažu da je gospođa Sara Bernard izjavila da ona ne veruje u ljubav. E onda ja izjavljam da verujem. Svim svojim bićem verujem, celog života sam živela samo za ljubav. Ako ljubavlju ja vam, kako baju ja vam, na tu videl vam, i ja vledo pričam. Ti vas ne stradal tebe, ja bi prošli pri pepači, bi izgubil menja oči čovje, mnje slina vjet, moje šastja, ra-ra-ra. Vi uz glumu pevate, naravno, snimili ste 30. ploče i više vam je, više vam je to pevanje, to vaše stvarno divno pevanje, omogućilo da obiđete ceo svet, jel tako? Tačno ste rekli. Ja sam za tim pevanjem sa nekim ansamblom išla, sve sam kontinente obišla, sve sam bila, videla i Australiju, i Ameriku, i Afriku, čak do Juga Afrike, i Aziju čak, i sve nema što nisam. Jedina zemlja u kojoj nisam bila, koja je najbliža meni, kad se uzme da sam bila u Australiji, u Poljsku nisam nikad bila. Sretna ti slava, Krstane. Čujem ja da se moj Krstan oženio, pa velim da ga obiđem, da mu dođem na slavu. Ovo je mlada. Ovo je njen hlapčić. Evo za hlapca jedna jabuka. A tebi znao malo cukra. Hvala. Šta je, nešto ste mi kap okisli? Nije, svetka nije, dobra smo. Šta će sad? Gdje je svijeća? Gdje ona ikona Svetog Nikole? Izgubila se, tetka. Bog s tobom, kako se to mogu izgubiti? Jo, rat, tetka, rat. Evo malo svijeće. Daj oku i u njoj žito. Vidim ja da te ovaj moj antihrist ništa nije naučio. Evo ovako. Sad si naša, nema tu neke razlike, svi smo mi pred Bogom isti. Vi ste jedna od retkih glumica, ako niste i jedina, koja je osvojila čak 4 pulske arene. Jeste. Pijezu materinu. Da, gospođa. Odbij, inače pucam. Gde to? Šljivka stara 5 godina. Po glasu bi rekla da si... To ti, Lilice. O, Bog te blagoslovio. Moram dok vas tobol, inače ne pijem. Šta je ovo? Ko je ovo, čovjek? Ranjenik, žrtva bombardovanja, gospođa. Beograđan? Jesam. Fini ljudi, muzičari. Ha, kuda ćeš? Vas dvojica tamo na obalu, čamac. Kako ja spavam u čamcu ovako reumatičan? Ne dolazi u obzir. Ovo je poštena kuća.
Ja stvarno ne mogu da žalim. Jesam mnogo bila u pozorištu, mnogo sam igrala i filmova. Kad je Ranko Munitić pravio za mene onu knjigu, znate, kad sam dobila u Nišu, Slavicu, tako se zvala ta nagrada. To je nagrada za životno delo, da. Jeste. On je skupljao te slike i govorio sve i konstatovao da sam ja odigrala toliko mnogo uloga u životu, da on kaže, ja mislim da nijedna glumica nigde u svetu nije toliko uloga odigrala kao vi. Ja bih vas, kaže, poslao u Guinnessovu knjigu. Što želite? Ja sam slaba žena, nezaštićena. Možda izgledam zdrava. Kad bi me čovjek malo bolje pogledao, našao bi da sam sva trula. Jedva se nogama držim, jedva. Aj, apetit sam izgubila. Jutro sam popila kafu bez ikakvog zadovoljstva. Daću ti ja pisanje kao Agata Kristi. Sitem, sitem napolje. Okreni se, mala moja. Pa, raste, blesavi se, sreće razne ljude, prohtevi se povećavaju. Tu je bilo preko 100 pozorišnih drama, više od 60 filmova, više od 40 televizijskih drama, koliko sam ja uspeo da skupim evidenciju. Ovo me interesuje, bili smo u razgovoru kod pozorišta i kod filma. Koji vama medij više odgovara, pozorište ili film? Gde se bolje osjećate? To se menjalo prema nekim ovako razdobljima vremenskim. Prvo sam bila uzeta samo pozorištem, jer onda nije ni bila televizija. Pa onda sam televizija, pa onda sam krenula na film. Kad sad gledam, ja sad ne bi mogla da igram pozorištu predstavu nikako. To je za mene mnogo teško bi bilo. A film mogu, evo sad sam prekoče imala premijeru. Film mogu i zato što se snimam kadar po kadar. I volim film i volim televiziju, vrlo, vrlo volim. Inače, ja sam uopšte jedan televizijski mačor, samo gledam televiziju stalno, ja strašno volim televiziju. I ne izlazim sad, pošto imam reumatizam, me uhvatio i tako, ali televiziju ne propuštam uopšte, sve. Osjećam kao da sam stvarno u toku života, zbivanja, svega u svetu, televizija mi to pruža. U takmičenju sa publikom, televizija i pozorište, uvek sigurno da će televizija pobediti i da će popularnost koja se stekne na televiziji biti daleko veća od one koja se stiče u pozorištu. Šta je opet si opozajmio od Vuleta kaput? Pa ti ćeš umreti kao posljednji kreten. Ajde, skidaj to, evo tvog rođenog kaputa. Ajde. Zabav ti srce. Skidaj to, tako. Rođe će biti strašno. Iznenađen kad nam vidi da. A tek mene? Pa Norma. Šta tebe? Pa idem i ja. A, zezaš. Ne, Lakićević od srca rešila da te pratim na tim tvojim besmislenim pohodima. E, ne dolazi ovdje, uopšte ne dolazi ovdje, časna reč, pokojne mi mame. Ma ko je šta, pa to nema ni na filmu. E, pa kod mene vidiš ima, vidiš? Neću ja da budem poslednja koja saznaje za tvoje manipetluke. Da biste igrali mnogo na televiziju, i u tim takozvanim zabavno-humorističkim emisijama, kao što je Bolji život, Srećni ljudi. Bilo je, da, jeste. Bilo je mnogo toga. Pa onda bilo je neki show programa s pevanjem i tako. Da. I dečijih serije i tako dalje. Da, serije, da, onaj lepi, onaj Neven. Jeste. Pitam se. Da, jeste. Pitam se. Uzmi polo
polovinu ljuske od jajeta. Dole probuši malu rupu, napuni ljusku dobrom zemljom, pa u nju posadi seme od kakvog cveća. Tako više ljusaka drži zimi u sobi u kakvom sandučiću puno mekinja. Kad dođe proleće, kad drugi počnu sejati tek cveće, ti ćeš ga već imati velika i moći ćeš ga baštu presaditi. Pitam se, koji led nije smrznut? Ne bih znala reći koji led nije smrznut. A možete da idete u pozorište, ako volite travijaču, travijacu. Kad sam ja već ovako sva kisela. Ništa ne brinite, gospođa Buda. Sve će biti u redu. Doviđenja. Aj, Televizija pruža više mogućnosti glumcu. Zato što imaš mogućnosti da nešto što glumiš, što bi želela da se to dobro vidi, da može da to vidi publika u krupnom planu. Što na Bini ne možeš u predstavi. To što si u gledalište uvek daleko i ne možeš da vidiš baš onako izraz lice i mimiku. A televizija pruža glumcu veliko više mu pruža nego pozorište. Pozorište je naporna stvar. Naporna za glumca. Prvo sprema se dva meseca, pa onda izađe, pa onda još se igra jedno 100 puta, pa onda se juri po sceni. Meni je teška bila pozorište, ja sam igrala, ali kad sad pomislim šta se naježim, ne bi mogla više ni jednu ulogu. To je i mišljenje moje. Reći ću vam odmah i namen svoje. Trisoten, po koga prebacuju nama, taj što nema tu čast da se svidi mama. Moje izabranik za njenog je druga. Ja znam šta on vredi. I gospodin se ruga. Prigovore neću nikakve da čujem. Ja sam ovde gazda, ja odluke kujem. I nijednom reći o tom ambijeti, ja ću im sama tu novo doneti i umeću da pridobijem nešto teško vama. Ako proslovite! Je li bila neka uloga osim Maksinje u tom vašem pozorišnom životu koju niste igrali, a možda ste hteli? Pa, znate šta, ja ima što nisam igrala, to je prošlo već, to je trebalo kad sam bila mlada. Želela sam da igram Anu Karenjinu. Eto, tu jedino. Ali sam igrala, znate šta, to nisam pomenula, ali to je bila lepa predstava i igrali smo Rade i ja, Rade Markoviću, igrali smo Aleksandra i Dragu Mašin. Vi celog svog života živite u tom, tako kažem, umetničko-pozorično-filmskom okruženju. Rade Marković je glumac, igrao je... Pa Aleksandra sa vama. Posle toga ste bili udati za glumca Duška Bulejića. Isto, i on je, da. Sin vam je reditelj i pozorišni. Dakle, vi ceo život živite u tom. Da, jest, stvarno. Tako da, znate šta, toliko mi prija sad kad ne radim ništa i kad sedim kući, gledam televiziju, čitam. Sad sam uzela da čitam ove američke pisce sa juga. Steinbecka, pa Faulknera, Caldwella, pa... I to mi tako pričinjalo zadovoljstvo. I toliko mi prija odmaranje. Ja ne mogu više da ponesem nikakvu obavezu. Toga se... I ovaj moj razgovor sa vama, meni je drago da s vama razgovaram. Jako mi nije bilo dobro, ali nisam htela da otkažem. Ali to je meni jako lepo i prija mi, znate. Prija mi, ali
da izlazim negde i da nešto glumim, to je gotovo. Prošla su vremena ljubavi iz lire i pesmarice, znate. Veliki deo današnje omladine više ne živi za ljubav, nego od ljubavi. Da, da. Gospođa mu je potreban novac. A kako doći do njega? Do preko poslovne žene, jel? Toga radi potrebno je prodati, recimo, briljantske minđuše od majke, koje su ostale, a gospođa neće da ih nosi, nisu moderne, jel? Da li postoji jedna stvar koju biste izvolili kao lepu koja vam se dogodila u vašem glumačkom životu? Kao najlepšu, recimo. Pa, znate šta, ja sad, ako ovo ispričam, bojim se da ću biti maliciozan, da ću biti sveta, pa me nekako se ustručavam. Igrala sam Karamazove u Jugoslovenskom dramskom, Grušenjku, i na toj predstavi su bili, jer su tada gostovali u Beogradu, Lorenz Olivier i Vivien Lise. I oni su bili na toj predstavi. I posle predstave mi smo ušli u salon, oni su tamo bili, došli da nas pozdrave i tako. I onda je on, Lorenz Olivier, prišao mi, poljubio ruku, čestito, i rekao nešto na engleskom. Ja ne razumem engleski. Ja kažem, mlađo Veselinović, hoćete mi prevedete ovo što je sad rekao Lorenz? Kaže, rekao je, vaš lik i glas neću nikad zaboraviti. Ja, eto, to za mene je najveći ovako... I znate šta, priznanje da radim s jednim takvim rediteljem kao što je Andrej Vajd. Ima li nešto ružno što vam se dogodilo u vašem glumačkom životu? Nije mi se ništa tako dogodilo strašno ružno što bi pamtila i što bi bacilo senku na moju pozorišnu karijeru. Nije bilo toga. Ja sam sama stvarala okolnosti. I onda to što sam sama stvarala, tako mi se i vraćalo, znate. Dešavalo mi se neki put da neki naši glumci, koji su bili partneri. Bilo je dosta onih koji su volili da popiju, pa dođu na predstavu, pa ništa ne kažu. A ja moram da improvizujem. A tu toroči s tom tvojom životinicom. Isti ste. Samo nisi 35 godina toliko pričao. Videćeš ti kada ja bacim na džubre. Videćeš. Nego, ne mogu više, dosta. Duro, vi ste dobili sve moguće nagrade. Ja mislim da nema ni jedna nagrada koju vi niste dobili i sedmu julsku, i oktobarsku, i na danima komedije u Jagodini, i tadašnjem Svetozarevu. Jedino nisam Sterinu dobila nikada. A Sterinu da. A jeste išli sa nekom predstavom? Išla sam sa gospođom Olgom Vojićevom. To je bilo lepa predstava i lepa, to mi je moja ovako dosta značajna uloga. I u Sarajevu ste dobili nagradu na malim scenama. Da. Pa da, te nagrade, to je... Šta imate od toga? Lepo je dobiti nagradu, ali ne treba, što kaže, preterivati. Ja sam poslednju ulogu koju sam spremala u pozorištu igrala, to je bilo pre dve godine sa mojom partnerkom koju sam strašno voljela, koja nije živa, nažalost. Tatjanom Lukjanovom, Arsenik i Stare Čipke, da. To je bila jako lepa predstava i nas dve smo tu bile. Dobili smo jako fine kritike i tako smo ušle, kaže, u pozorišne anale. To je bila poslednja uloga koju sam igrala. Dobro, vaša saradnja, vidim da Goran koristi svaku priliku da sarađuje sa majkom na filmu. Da, dobro, na filmu jeste, da. Ja s Goranom nisam mnogo radila, ali ipak je bilo 4-5 filma sigurno. Kako to kad vam je sin reditelj? Kako to ide? Pa lepo, jako profesionalno, jer on je od iste sorte kao i ja i kao Rade. Mi smo perfekcionisti, toliko smo bili uvek profesionalni da ništa drugo nas nije interesovalo. A sećam se kad smo radili nacionalnu klasu,
onda smo imali jednu scenu, Dragan Nikolić i ja, on igrao mog sina. I žurio je i trebali smo jednu scenu nas dvoje da igramo. A Dragan rekao, ja ne mogu više, počinje mi predstavu o Ateljevu. Kaže, dobro, ajde još jedan put, ajde samo još jedan dubli i onda neka ide Dragan. I mi odigramo to i Dragan pođe, a ja kažem, pitan ga, je li sad u redu? On kaže, nije u redu jer si ti toliko šmirala da ćemo morati to ponovo da snimimo. Nemoj kubac. Ima da jede to što je na stolu, ako neće u kafanu. Šta je? Olivera, ja na kraju ove naše emisije o bardu teatra uvek zamolim glumca i malo ga uvek iznenadim. Zamolim ga da kaže tekst koji mu prvi padne na pamet. Dobro, što ja obožavam pesmu Jesenjinovu pismo ženi, onda ću jedan odlomak odakle. A sad su godine prošle, drugče osjećam, mislim, daleko od skandala. I u praznicima često velim uz vino, krmanošu mome neke slava i hvala. A danas u štimugu sam nežnosti, pod nebom tmurim, setih se umora vašeg. Tače me bola krilo. I evo da vas izvestim, žurim, kakav si bio nekda, šta je sa mnom bilo. Draga moja, rad sam što vam mogu reći, da sam izbego stala sa pad. U zemlji Sovjeta ja sam sad najžešći. Prisutnik mlad. Oprostite, znam, niste ni vi ona. Sa mužem, ozbiljnim, umnim, živite život prisan i nije vam stalo do našega loma. Pa, ja vam više potreba nisam. Živite tako. Nek vas prati sreća pod okriljem obnovljene seni. S poštovanjem u kojega se seća, poznanik vaš, Sergije. Hvala mnogo Oliveri Marković, antologija glume, Bardovi teatra, Olivera Marković od početka, u životopis za Viridova Nebojša Glišić, uz obilje, kao što